Da li se ovde završava priča za ovu godinu kada reču se radi sa... Tek počinje. Nastavak izrade projektne dokumentacije za 8. september. Kao što znate, to su bili veliki radovi, ali deo fasade je ostao nezavršen, stare škole, 8. september, iz opravdanih razloga, tako da u drugoj fazi, što se tiče 8. septembra, planiramo nastavak, dakle, rekonstrukcije objekta u smislu nastavka fasade, dakle, izolacije, naravno, sve ostalo što treba, onda zamena svih toaleta u školi, zamena delova, jednog dela podova po zahtevu direktorice i ono što je bitno za Mališane, bit će ovo sređena i dva sportska terena ispred. Tako da imamo dosta velikih planova i za 8. september. Što se tiče projektne dokumentacije, projektnu dokumentaciju radi viša direkcija ili projektanti Dragan Krstić i očekujem u toku ove nedelje već po fazama da dobijemo dokumentaciju. Kad dobijemo dokumentaciju, mi šaljemo to Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima na, da kažem, neku reviziju, kontrolu i onda posle toga, kada se oni konačno slože da je sve kako treba, onda se potpisuje ugovor i raspisuje javni nabavak. Da, i tada je već sve to poznato i kada reč o vrednosti, radova i svega toga, rokovima i tako dalje. Ono što je bitno je da sve te radove, budući da su škole u pitanju, podesimo tako da je to u toku letnjih raspusta, zimskog raspusta ili vikenda, najpre najbitnije je bezbednost dece.